vaše pobude da vidim internet akciju i u manje ovo da bude usedili. Ono što želim sam povrla oko možda što mislim neke do kraja, to je da smo mi u procesu rada. Sve možda danas čujete, to je nekih 50% ugrađenog posta. Ono što predstoji, to je upravo da bilo ugrađeno između ove tri metode dođemo do rešenja nekih zajedničkih, okvirom da učenici stručnih škola i umetničkih mogu pomagati